jedanput lepuje se, a ima i hvala Bogu, milijardu puta više u noću. Pa nemojte onda od nas praviti budale. Oprostite mi, novo je tvoje reči. Mi znamo čiji smo, mi znamo da smo Hristovi. I s toga imamo pravo to da kažemo. Da budemo jedno, braće i sestre. Da granice koje nosimo u sebi iznutra pokidamo. Pre svega, u Hristu da prevaziđemo skizofrena svoja stanja lična. Onda, roditelji, da brinete o svojoj deci, da ih volite. Ne bojite samo da im ispunjavate želje kako vas ne bi zaborila glava od njihovih nezlažnika, da bi se onda vi imali svoj kontrol. Volite ih ljubavno Hristovo, raspinjući se za njih. Deco, da slušate svoje roditelje, da volite svoje roditelje, da im služite, naročito kad postanu stari. Nemojte zaboraviti na službu majčinu, na svoj oče. I nemojte zato što su vas našli vaši problemi, zaboraviti na potrebu vaše majke i vaše oca, da vam samo čuju glas. Nemojte govoriti ima vremena za to. Ima vremena za sve drugo. Ali za to je malo vremena. I nemojmo neprestano tražiti opravdanja za svoje nezadovoljstvo izvan sebe. Krivi su roditelji, kriva su deca, kriva je škola, krivo je društvo, kriva je država, krivi su drugi narodi i tako dalje. Naravno, sve može biti bolje. Ali nemojmo tražiti razloge za mir, za radost, za harmoniju, za ljubav, izvan sebe. Nemojmo se pravdati što sve to nemamo razlozima izvan sebe. Nije niko drugi kriv i nema krivca, samo treba primiti ispuženu ruku Hristovu i hteti postati bolji. Hteti postati brat i sestra svima. Ne verujemo mi, rekla je jedna lekarka ovdje u hramu nedavno, svetskog formata, naša pravoslavna srpkinja. Ne verujemo da je čovjek čovjeku lud. Znamo da je čovjek čovjeku red. I zato je nama svako ono kako smo ga mi definisali, a ne obrnuto. Jer znamo mi, Hristom znamo i hoćemo zbog toga da činimo dobro, da će nas Bog pitati ne šta su nama drugi činili, nego šta smo mi njima činili. Da će nas pitati ne da li su drugi postali bolji, nego da li smo mi postali bolji. Hteli bismo mi često da svi oko nas budu savršeni. Ali samo mi da ostanemo nepreobraženi, samo mi da ostanemo u svojoj letargiji. Braće i sestre, neka je blagosloven. Neka je radostan današnji dan. Ja sam blagodaran
oslobađa. David, Pagomije, Arsenije, Jerulim, Georgije, Stefan, sveštenici i monasi, ali posebno sam danas radostan, a verujem da ćete i vi biti ovog trenutka kada kažem da se ovoj molite doriti sa nadom za učešća Igumana manastira Hilandara, otac Metodije, kao Iguman studenički otac Nikon. Molim sve njih da se mole za sve nas. Molim posebno oce Igumane da se sa svojom bratijom mole za ovaj grad, za ljude koji žive u njemu, za čitav svet i da nam Bog da sve više molitvenika, jer duhovno zdravlje jednog naroda meri se po broju monaka u tom narodu. Da se mole da ovaj grad uvek, kao što na grbu ima otvorenu kapiju, ima vaza ne samo otvorene kapije, nego otvorena i srca i duše, da svi koji ovaj grad dođu osete se da su domaći, da svi ljudi nezavisno od toga kako se mole, kom narodu pripadaju osete, ne samo da su dobro došli, nego da su naša braća. A da isto tako svaki sukob, svaka nevolja, svaki nesporazum između pojedinaca, zajednica naroda i država, krene putem umanjenja, kako bi onda Gospod, kojim ste nas i uzeo na nebo i postavio s desne strane, Otcu učinio nas sa prestolnima njemu. I naša srca učinio prostorom obitavanja blagodati Duha Svetoga. Naša srca učinio prostorom mira, ljubavi, istine i pravde, kako bismo mi onda istim putem kojim je Gospod najpre sišao među nas, a onda otišao k Ocu svome, i mi zajedno sa njim svakoga dana uznosili se u dobru, u vrlini, u lepoti, u radosti, u radosti, u radosti, jer je to naše natačenje. U radosti jer smo zbog radosti stvoreni. Ako nismo radosti, znak je da ovu tajnu još uvek dobro ne razumemo i da nam treba dodati vere. Dodaj nam, Gospode, vere kako bismo preslavili ovde, na zemlji, svakoga dana i svakoga trena svoga postojanja, a onda tom verom prepoznali u tebi našeg spasitelja, kome neka je slava, zajedno sa Otcem i Duhom Svetim, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Srećna slava i Gospod neka sve blagoslovi.
Ovo je kao stampedo, znači samo spaciš se unutra i nosite narod, što se kaže. Evo ga, otvaraju kišobrane, znači da izla kiša na prizod. Eto, ljudi, prelepo je. Šta da vam kažem? Bolje, nisam mogao. Ovo nije baš neka kiša, nema veze, ja sam mislim da zbilje nešto ništa idemo dalje, da vidimo šta se dešava. Idemo dalje. I sad dolazimo do onog trenutka kad kamera maltretira, nema veze, ali saberi se majko. Opa, popo, ne možda se padne. Su krenule nekada. Nema osvjetljenja, jako je loše osvjetljenje. I dolazimo do toga. Ovo liči na električno zvono. Jako je nezgodno hodati. Samo negdje da ima malo svjetla. Samo uđeš među ljude, ono sami te nosi. I idemo dalje. A malo više. I ja! Ćao, evo ti desna ruka, moj saborče. Imam snim, bio sam u crkvi i sve sam odgledao, snimio. Pa nisam mogao da snimim, ja se nadam da je neko snimio. Svi su došli koji snimaju sa kanala i tako da eto, divno je bilo. Pa eto, moćeš da vidiš kod mene sve. Pa ide, ja ćeš malo, ja ne znam gdje su krenule, evo negdje su tu ulaze, šta se tu dešava, ali ti su tu otišle, pa tu tako. Pa baš eto drago, vidio sam skoro sve naše. Da, pa bilo je čak i Danilo Vučić. Pa dobro, to je... Neka, samo nek se ujedine, svi živi, majko milo. Danilo Vučić. A ja, bre, vidi bre mene, ja nisam ni čuo šta si rekao. Nije valjda bio? Da. Ajo, nisam ni čuo šta si rekao. Greška moj, nisam ni slušao i svi. Pa šta će on ovdje? Ne znam. Vidio sam Vuka Jeremića, da je bio priča s Boškom. Pa do, aj samo, sad sam čuo šta se, da se ujedine, sad oni mogu da se ujedine, ali ovo nisam čuo šta si rekao, jer ako se ujedine, svi kao jedan, kad ono ti, dobro, znaš, pa tu sam, od početka sam ja, pa od početka snimam, bar ne znam koliko sad u sati imam, tako da, eto, drago me ste vidio, ćemo da ići do Jarbova malo, do Narodne skupštine, Sve ću da ide do skupštine? Da. Pa ne, ovo je kiši. Pa nije neka kiša. Tako je, eto, ljudi, to vam je prilike to bilo. Sad ću ja, jeste, i on je isto snimao, ali ne znam koliko je snimao. Zapratite, znači, Royal Media SB, Media 011, čuo sam da je tu, Srbin Info je bio tu, Uns je bio tu. Srbin Info, onaj Front 69. Front 69 nisam vidio. Znači, bio i Front 69. Znači, svi su bili, sve zapratite i imat ćete kompletnu
kompletan doživlje šta se možda desilo, sa svih uglova. Ja se nadam da su svi snimali sve. Eto, tako, od mene toliko, odjavljujem se, pozdrav, i to je to, ja sam Kantor Đorđe, i to je to. Hvala puno.